dalje, dobro? Publikata dobra? Pa sad ćemo da vidimo kakva je publika, a Ohrid je fantastičan. A kada bevte dosega, u kojih gradovi gostuvate? Pa obišla sam čitavu Makedoniju do sada. Evo, meni je čast i zadovoljstvo što sam u Ohridu. Dobro, povaljate? Hvala puno, a evo idemo nešto stara, sigurno ste čuli. A ide otprilike ovako. Evo još jedna pesma koju sigurno volite.